Marko, na kraju, ponovo Johnny. Tako, kao što smo očekivali ovu utakmicu, posle onakve pobede u Smederevskoj Palanci u poslednjoj sekundi, bili smo dosta fizički i emocionalno istrošeni. Mnogo problema ove nedelje, ali nikad nismo kukali, nismo ni sad kukali i znali smo da će ekipa Konstantina da iz kola u kolo sve bolje i bolje igra i da će doći ovde silno motivisano. Sve što smo očekivali, to smo dobili. Ostaje žal što nismo utakmicu prelomili kad je trebalo. Imali smo tri puta po 10 razlike, tri puta se oni vraćaju u egal, pa na kraju poveli tih 71-70, da kaže, nismo dobro branili u drugom poluvremenu, ali dobro, znači to je košarka, znači bitno je da smo pobedili, na kraju upisali dva boda i popravili stanje na tabeli, to sigurno. Ono što je važno i kad se odigra slabije, da se dobije meč, veoma bitno, s obzirom i Johnny je sam rekao, da su već umorni i psihički i fizički. Tako, kao što sam rekao, dugačka sezona, imali smo dosta pripremnih utakmica, imali smo tri kup utakmice, jesmo malo istrošeni, ali nećemo kukati ni ovog puta, to je sigurno. Idemo dalje, ekipi Konstantina bi poželio puno sreću nastupu prvenstva i sigurno ovako predvođeni Markom Cvetkovićem i stručno sportskim direktorom i ocom Antonićem, sigurno će dobro igrati iz kola u kolo i sigurno će ostati u ligi tamo gdje je nastup kod nas. Vidi se da se probudili. Jeste, probudili su se, to su mladi momci. Mi smo malo dremali. Oni ovde nisu imali šta da izgube i došli su ovde da pobede, da uzmu zlatne bodove. Međutim, evo ga Nikola tu i nije dao. Da, hvala.